to jeste nedoumica, to je jedna stvar na kojoj moramo da radimo. Upravo to, da zakonsku normu, i kad ga izmenimo, a treba da menjamo zakon i da ga dopunimo, i to ćemo isto da uradimo u okviru strategije, da nju približimo građanima, da je prevedemo praktično zakon na normalan rečnik. Kako da ostvare svoja prava? Često građani greši, pa se odmah obraćaju nama. Procedura je takva da ako znate ko je obradio taj konkretan podatak, gde je došlo do narušavanja vaše privatnosti ili postoji opasnost da će doći, obratite se prvo tom koji obrađuje vaše podatke. Sa što više pitanja onih koji vas interesuju. Koje podatke vaše obrađuju? Po kom pravnom osnovu? U koju svrhu? Da li ih prenosi neko? Koliko ih čuva? Ko ima pristup? Kako vi možete, ono što je možda najvažnije, kako vi možete da ostvarite vaša prava, kome da se obratite u okviru, recimo, te kompanije, tog organa vlasti, kako da podnesete pritužbu, da podnesete zahtev, da tražite da vam se ti podaci koji obrađuju vama dostave, da tražite da se brišu ako je ostvarena svrha, ili da se prekine obrada, itd. Tek onda, mada to nije puno vremena, ako vam ne odgovore uopšte, ili ako ste nezadovoljni odgovorom, onda možete da se obratite povereniku na jedan od dva načina. Jedan je strogo formalan, to je pritužba, obrazac pritužbe je kod nas na sajtu i lako se popuni. I malo je formalizovaniji postupak poverenika posle toga. A drugi je klasična predstavka, svojim rečima napišete šta vam smeta, mi reagujemo i na jedno i na drugo. I najčešće, ako proističe tako iz vaših napisanih reči, mi idemo u vanredni inspekcijski nadzor. Mi imamo ovlašćena lica, inspektore koji vrši vanredni inspekcijski nadzor. Sad zavisi šta oni utvrde. Nekad ste vi u pravu što sumnjate, nekad nema povrede podataka, ali to je na nama. U svakom slučaju mi obavestimo i vas, ali i javnost šta je rezultat tog nadzora.